Stvarno tiktokerka? Jeste. Ozbiljno, carica. Daj nickname, odmah svi da je zaprate. Jo, ne znam, ne sjećam se sad. Svetlana donja crta 8, tako nešto, nemam pojma. Nađite baku da grune, neca na aparatima, dobio je ozbiljnu konkurenciju zbog bake tiktokerke. Da. Da li si zadovoljna, čestitko? Jes. A nešto si bila zbunjena pa si polemisala s maturom? Da, zato što mi je mamin klip od, mislim, prošle godine. Pa ne znam. Ja mislim da jeste. Mislim da jeste, pa znaš da sam prošli... Jeste 100%, prošle godine isto... Ovo spava žena ovo... Da. Jeste prošle godine isti klip bio sa istog mesta i to se mi baš zamerilo što je iz daljine, tako da sam sigurna da jeste. Da jeste od prošle godine njen snimak, ne znam zašto. Ko su ovi dečki i devojko, ovi prvi koji smo ih videli? Stefan i Mirjana, to je moj prijatelj i njegova žena koja je sad trudna, mislim da je 8. mesec, sad trebaš malo da se porodi. Ne znam šta pričam. Šta ti je, šta se treza, šta si nešto zbunjena? Ne znam, sad mi nije ništa jasno. Šta ti nije jasno? Pa nije, znam, nisam luda. Zbog majke? Da, zato što... Pa misliš da ima nešto onako ključno, na primjer, ako je ta tvoja teorija tačna, pa da nešto želi da ti poruči ili da te ne podržava zbog nečega? Ne, mislim da ne, ali mislim da nije jasno, mislim, nije njoj problem da se snimi. Ne znam. Ovo su Selma i Bosančero. Pozdrav za njih veliki. Pozdrav za sve njih, srećnim Nova godina, volim ih puno, nedostaju mi, to je to. Videli smo i deku. Da, pozdrav za babu i dedu, baba. Idemo na kratke reklame i klipovi koje jedva čekate da vidite. Šta ti je, Sintra? Nije, 100%.